Ako vam vaša intuicija govori da je ova nedelja važna, ovo je video za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Rak za nedelju od 8. do 14. juna. Danas je 9. jun. Jeste malo nedelja već počela, ali bože moj, još uvijek smo na početku. Ovo će biti generalno tarot otvaranje, dragi rakovi. Imaćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa možete ovde da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete na njih odgovor iz ovog posebnog orakla da, ne ili možda. Znači, vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja je počela iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. I znači, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Rak ili ako imate mesec u Raku. Ajmo da vidimo rakovi. 3 karte, glavna energija nedelje, as štapova, trojka novčića, desetka štapova, neki nov početak, timski rad, vredno radite, možda se i usavršavate ovde vezano za nešto što hoćete da postignete, ali sa desetkom štapova nemojte da preuzimate previše odgovornosti na sebe. Kako da kažem, ako radite sa ljudima, a mislim da radite, jer je ovo zapravo trojka novčića, timski rad, raspodelite odgovornost, dozvolite drugima da svako za sebe bude odgovoran. Pa jeste ovako, meni ovde ovo deluje kao da je više vezano za posao trenutno. Mislim, vidjet ćemo šta će još da se pojavi, pošto ćemo gledati šta vam dolazi, izazov, savjet i šta treba da vam bude prioritet ove nedelje. Znači, za sve vas koji možda tražite ljubav, vama ovo verovatno nije interesantno, ali imamo ovog asa, što ja svejedno moram da kažem, jel? Ovaj as štapova je neka nova energija u vašem životu, neka nova inspiracija koja se pojavljuje, neka nova želja koja vam se prosto javlja, otvara se i treba da idete ka ostvarenju te želje i treba da sa ovom trojkom novčića na neki način radite na sebi, rakovi, da biste tu želju ostvarili, ali ovde ne treba previše da se opterećujete. Eto, sa desetkom štapova, znači, rekla bih, krenite napred, radite i radit ćete vredno, ali nemojte da pregorite, znači štedite se. Štedite se i druga stvar, puno puta desetku štapova izvučem kad mi prihvatimo tuđi teret kao svoj. I onda zapravo ono što jeste naša odgovornost, to nam nije teško, a kad moramo da nosimo tuđe, to je onda ovde pakao. Prema tome, ovde rakovi sa desetkom štapova stavite sebe na prvo mesto, znači šta god ovde, koliko god da ste ambiciozni i da hoćete da ostvarite neki cilj i da krenete ka tome, rakovi, negujte sebe u tom procesu, nemojte da, što kažu, zagrizete više nego što možete da požvaćete i da pojedete, da progutate, jel? Ok, ajmo da vidimo šta vam dolazi. Sad ćemo da vidimo. Kraljica novčića, stabilnost, bome, ovo je fina karta. Opa, ljubavnici. Rakovi, možda neka ljubav. Znate šta, u ovom kontekstu ovaj as štapova je možda neka iskra strasti koja se pojavljuje. Za neke od vas, pošto imam trojku novčića, as štapova, trojka novčića, desetka štapova, tek sad gledam u kontekstu ljubavi zapravo, za neke od vas ovo može biti nešto vezano za posao, pošto imamo kartu timskog rada, to je neko sa kim možda sarađujete. Najverovatnije poslovno sarađujete, ne znam kakva bi druga saradnja mogla biti, ili je neko iz, kako da kažem, kolektiva, ono kolegijalni odnos, ili je neko ovako sa strane, ali imam osjećaj za trojkom novčića da je preko posla neka potpuno nova osoba u vašem životu, neka strast će ovde samo da bukne. I pošto je profesionalni odnos u pitanju, imam osjećaj sa desetkom štapova da može da vam bude i malo teško. Zato što, kako da kažem, zbog cele situacije u kojoj se srećete. Ali ovde imam kraljica novčića i ljubavnici, neki izbor ovde treba da se donese u ljubavi, neka odluka. Kraljica novčića, kraljica štapova, ljubavnici, wow, rakovi. Da li ovde birate između dve opcije ili neko bira između dve opcije? Neko možda ima nešto stabilno, a želi da ide za svojom strašću koju osjeća prema vama, rakovi. Možda vi imate nešto stabilno,
a onda će nova strast da bukne ovde. Ovo sve više počinje da liči na trougao. Ne znam kako da vam ovo kažem. I stvarno i s ovom trojkom novčića i ovaj as štapova kao neka strast koja dolazi nijotkuda i počinje tu da gori i se jače i opterećuje i ovde neko na kraju treba da izabere između dve osobe. Mislim, između jedne koja nudi stabilnost i između druge koja nudi strast. Potpuno nešto birate, ne znam šta vam je ovo. Sad ćemo da vidimo druge karte. Ajmo da vidimo izazov. Osmica mačeva, ovo je kao car, izvinjavam se, htjela sam kažem kralj novčića, bože, šestica pehara, opa, da li ovde sada, vidite, ja ne vidim da ste vi razapeti između prošlosti i neke nove mogućnosti koje ovde dolazi. Meni šestica pehara zapravo kaže da treba da pustite nešto što je staro, ali ja ne vidim ovde uopšte u ovim prethodnim kartama da se vi držite nečeg starog, to mi uopšte nije ovde, potpuno mi je sad, kako su izašle ove dve kraljice, percepcija mi se potpuno promenila. Izazov jeste što vi imate negativno uverenje i mislite da se nalazite u nekoj bezizlaznoj situaciji i kao da čekate, ja moram da kažem, možda vi birate u ljubavi, ali meni ovde neko izgleda kao da čekate da neko izabere vas. Više mi na to liči. I zato što ste, kao da ste predali moć toj drugoj osobi u ruke, koja treba da napravi ovde neki izbor i kao da ste prepušteni toj osobi, rakovi na milost i nemilost. Ovo je možda za jako mali broj vas, ali ja prosto moram da kažem ovo što mi čujem, jel? Kao da ste prepušteni toj osobi na milost i nemilost sa osmicom mačeva i osjećate se da ste u potpuno bezizlaznoj situaciji, znači bespomoćni. I ja mislim da to su samo vaše misli. Znači, to su samo vaše uverenja. To nije tako stvarno. Izazov jeste da shvatite da vi zapravo u vašem životu imate moć. Evo su Tandarkalović. Ok, izazov jeste da shvatite da vi u vašem životu ovde sa carem imate moć i da vi donosite odluke i da ne treba da dozvolite da bilo kome poklonite tu vašu moć, jel? Svako može da uradi ovako ili onako, ali vaša odluka je zapravo konačna šta ćete vi sa tim, jer vi živite vaš život. Znači, imam osjećaj da u ovoj situaciji gde se osjećate prepušteni na milost i nemilost, istina, ja mislim da uopšte nije slučajno što ovo sada tandarče u pozadini, iako se osjećate kao da ste prepušteni na milost i nemilost, pazite, ovo je samo za vas kojima rezonuje, sa carem treba da prihvatite odgovornost za situaciju koja se dešava. Treba da prihvatite svoju odgovornost u toj situaciji, da shvatite da sad nije ta osoba samo ta osoba ovakva ili onakva, nego ste vi njoj dozvolili da ona to bude. Vi ste toj osobi dali svoju moć da ona njome upravlja, da ona vama upravlja time što ona donosi odluku, a ne vi. Tako da ovde, kad to shvatite, vi ćete se trgnuti ovde, kao wow, kao čekaj, pa imam ja ovde neku odgovornost, ja mogu da odlučim o ovoj situaciji. Ne zavisi sve od toga da li on ili ona mene hoće ili neće i da li će izabrati mene ili tamo neku drugu osobu. Zavisi od toga, čekaj, šta ja u stvari ovde želim. I kad tu prihvatite odgovornost i zapitate se i tada možete zapravo da promenite stvari. To stalno pričam, na mestu odgovornosti ste zapravo na mestu moći u svom životu. Sve drugo, osjećam se bespomoćno, osjećam se kao žrtva, ja ne mogu ništa, svi su drugi krivi. To je sve pozicija nemoći, pozicija žrtve, pozicija sa koje ništa ne možete da promenite i ništa ne možete da utičete da vaš život bude bolji. Znači, možete da promenite stvari jedino ako preuzmete odgovornost. Čak i za ono što mislite da nije vaša odgovornost, ako se vama dešava, onda verovatno jednim delom i jeste. Prema tome, rakovi, sa kartom cara ovde, preuzmite odgovornost, preuzmite moć u svoje ruke i raščistite stvari. Ovde sa šesticom pehara definitivno treba da, ovo je dobra karta
i lepa energija, ali energija koja vas drži zatočena u prošlosti. Prosto treba da se, meni šestica pehara uvek kaže treba da se krene dalje, treba da se krene, da se prepustite životu i da vas život vodi napred. Tako da ne mislim da bilo šta treba da čekate, naročito ne mislim da treba da zavisite od tuđeg izbora. Sa kraljicom štapova, rakovi, imam osjećaj da vi treba da idete za svojom strašću, za svojim željama. Ako osoba sa kojom vi nešto želite to ne želi, pojavit će se neka druga koja želi. Znači potrebno je da sa kraljicom novčića isto tako da gledate, da budete optimisti, da gledate u dobre stvari u vašem životu, jer će se dobre stvari dešavati, mada meni ovde izgleda kao da neka osoba bira između dve opcije ovde, jedna od tih opcija ste vi, ali vi sa ovim carem kažete, ali ja neću da budem opcija. Ja neću da budem opcija, jel? I imam osjećaj da taj novi stav ovde vas oslobađa ovog osjećaja da ste nemoćni i da ne možete ništa da učinite za sebe po tom pitanju. Ajmo da vidimo koji je savjet za raka. Trojka štapova, sanjajte velike snove rakovi, pustinjak i petica mačeva. Savjet je rakovi da dobro razmislite šta želite. Savjet nije da gazite preko mrtvih da dobijete ono što želite. Savjet je da ukoliko vam nešto donosi nemir i ukoliko zbog nekih misli ne spavate noću, savjet je da odete od te situacije. Ne da se borite po svaku cenu da osvojite, nego da napustite situaciju. Jedini, vrlo je moguće da ste ovde jako u neizvesnosti i da vas to užasno opterećuje sa desetkom štapova, da ono kao pucate po šavovima, ne možete više da izdržite. I da neko bira između vas i druge osobe ili da treba da izabere samo vas, a to nije uradio, ukoliko postoji neka neizvesnost, vi pucate po šavovima ovde. Prema tome, savjet je da stavite sebe na prvo mesto. Savjet je da vi krenete ka onome što želite i da ako imate situaciju, kažem, koja nikako da se reši, a donosi vam bol na duši, kako da kažem, negativne misli, neprospavane noći, prosto je toksična situacija samo po sebi, od toga treba otići. To onda nije vredno truda. Kažu da ljubav treba da ide lako. I da sve tamo, nama je naravno uvek zanimljivo kad se mi mučimo, jer onda imamo osjećaj da smo nešto wow ostvarili, ali da svuda tamo gde ide povuci, potegni, da je to su već crvene zastavice potencijalnog, šta bi sve moglo biti toksično. Ajmo da vidimo dalje, rakovi. Ovo je šta treba da vam bude prioritet. Ovo je hrabrost, petica novčića i kralj pehara. Ok, rakovi. Imamo, odnosno nije hrabrost nego snaga, ali sa peticom novčića ovo je vaše skrhano samopouzdanje, zato što već duže vreme možda čekate da neko donese odluku u vezi vas. Tako mi izgleda, stvarno mi tako izgleda. Deluje mi da je ovo ljubavno čitanje, iako mi uopšte nije, ovo nisam videla kao ljubavna, nema šansa ove 3 karte da mi budu ljubavna na samom početku, ali ovi ljubavnici su sve promenili. Imam osjećaj da se vi osjećate nešto kao da niste dovoljno dobri i što više vremena prolazi i vi ste u situaciji da čekate da neko drugi nešto odluči, da neko izabere vas, a ta osoba vas ne bira, sve ste više frustrirani, sve više loše razmišljate, negativno razmišljate o sebi i sve vam je samopouzdanje niže i niže, a pritom nije to samo sad što vam je samopouzdanje napraslo, nego gubite i samopoštovanje. Ne treba da čekate. Znači, ljubav treba da ide lako. I ovde snaga kaže suočite se sa nekom istinom. Pogledajte nekoj istini u oči. Shvatite da, kako da kažem, sa peticom novčića vama ništa ne fali. I to nije do vas. Prosto celo to ponašanje ove osobe i cela situacija samo govori o tome da ova osoba nije prava za vas. Znači, bukvalno snaga, šestica pehara, kralj pehara, krenite napred. Dozvolite životu da vas povede napred, preuzmite inicijativu, krenite dalje, rakovi, i ovde ka nekoj pravoj ljubavi, jer ovo očigledno nije. Ova osoba ovde bira između koristi i strasti. Ako bira između dve osobe, kao da bira između koristi i strasti. Ja ovde nigde ne vidim ljubav. Ja vidim ljubav tek ovde gde vama kaže kralj pehara da prava ljubav treba da vam bude prioritet, a ovo gde ste se zaglavili, to nije to. To nije to.
Ako ovo rezonuje za vas, molim vas napišite u komentaru. Ovo je možda video za jako mali broj vas, ali je bitno da prenesemo ovu poruku. Znači, za sve rakove, znak, poznak ili mesec u raku, gde ste zaglavljeni u nekoj situaciji, čekate da neko vas izabere. Ne mora da znači da osoba bira između dve osobe, između vas i još nekog, možda je samo neko ko još uvek nije doneo odluku umesto vas, a vi se osjećate sve više i više bez veze povodom toga, u svakom smislu, znači gubite samopouzdanje, gubite samopoštovanje, frustrirani ste, nije vam ni do čega, bukvalno vam to iscrpljuje energiju do maksimuma. Znači, vreme je da shvatite da to nije to i da krenete dalje ka pravoj ljubavi. Kažu stvarno da ljubav treba da ide lako, a ovo je nešto sve na mišiće. A kad zatvorite ta vrata, šta dolazi? Kralj pehara. Nešto što se spontano i lako razvija. Ok, ajmo da vidimo na dnu špila 4 pehara. Mesec, sedmica pehara. Ovde treba pustiti iluzije. Imate jako mnogo iluzija vezano za ovaj odnos u kome se možda sada nalazite. To ne znači da ste u vezi, ali možda ste u nekoj situaciji, kažem, gde čekate da neko nešto odluči. Pustite iluzije i otvorite se za nove prilike. As novčića, kočija, 2 pehara, neka potpuno fenomenalna nova ljubav dolazi u vaš život, ali vi ako stalno gledate u ovu osobu zbog koje i patite, jer nikako da vas izabere, teško da ćete moći tu priliku i da zapazite. As mačeva, pogledajte stvari kakve jesu, pogledajte istinu i sve ono što osjećate, što vam, kažem, kao što sam rekla, donosi nemir, izbacuje vas iz ravnoteže, prosto se okrenite od toga i krenite dalje. Šta imamo ovde? Imala sam asa mačeva. As mačeva, krenite dalje. Mag kaže, možete da imate sve što želite, rakovi. Odlične su vam karte. Mislim, uopšte nisam videla na samom početku da ide u pravcu ljubavi, ali zapravo ide. Rakovi, vi sada možete da zamislite vaša 3 pitanja za karte, znači da, ne ili možda. I u video krenula mi se maca, snovi. Možete pitate, znači da li pa bilo šta. Nemojte da pitate za zdravlje, jer se za zdravlje ide kod lekara, to nije za karte. Ja ću da izvučem ove mačke, oracle karte, da vidimo, imamo misteriju, imamo čikines. Kaže, nemojte da shvatate ovde previše ozbiljno stvari, zato što onda se sekirate. Imamo kartu misterije. Verujte životu. To je sve što mogu da kažem sa ovom kartom. Verujte životu. Rak za nedelju od 8. do 14. juna. Rak za nedelju od 8. do 14. juna. Ajmo jedna karta za raka. Uzela sam 2, jer vidite ovo. Kaže moć svrhe. Znači, zapitajte se. Imamo time machine. Nema nazad. Ne znamo šta će biti napred, u budućnosti postoji samo sad. Sa vremenskom mašinom ne možete da vratite vreme, ne možete da popravite stvari koje su ranije se desile, ali možete da svaki sadašnji trenutak iskoristite do maksimuma. Kaže, moć svrhe, zapitajte se u ovoj situaciji gdje čekate, gdje ste se zaglavili, sa 8 mačeva, zapitajte sebe zašto ja to radim. Samo postavite sebi pitanje zašto sam ja ovdje, zbog čega ja ovu osobu čekam, šta ja to radim i zašto to radim. I ako je odgovor neki baziran na iluziji, jao pa ne znam, pa neka bajka, nešto, onda znate da nisu čista posla, prosto ne gledate racionalno. Pogledajte racionalno. Gde mi as mačeva? Evo ga tu negde. Jao, sakrio se. Evo ga. Pogledajte racionalno, prihvatite istinu, gledajte u činjenice, nemojte da verujete lažnim obećanjima. Ajmo da vidimo rak. Ovo je hrabrost da krenete dalje. Da krenete zapravo ka ljubavi koju zaslužujete. To ne znači da će vam doći sada nova osoba. Ne znači da će se pojaviti odmah. Ali da bi se pojavila, morate da napustite situaciju koja vas iscrpljuje. Situaciju koja vas potpuno onako, kako bih rekla, zbog koje se osjećate kao da niste dovoljno dobri, dovoljno vredni ljubavi,
dovoljno važni, znači doviđenja. Ok, ajmo da vidimo još jedna karta iz ovog špila rakovi. Htjela sam da kažem bring you down, ali ne znam kako to prevedem na srpski, to sam čula. Evo, kaže vrlina, rakovi, ja mislim da vi ovo samo mislite da je nešto prava ljubav i nešto, ako uopšte mislite. Ako se zapitate zašto tu nešto od nekoga čekate, mislim da ne znate ni sami, krenite napred da biste dobili ljubav kakvu zaslužujete. Znači, ovo je neka situacija koju treba da ostavite iza sebe. Ok, ajmo da vidimo ovako, rakovi. Sada zamislite vaša 3 pitanja. Ja ću ostavim 3 kamenčeta. Za grupu broj 1 malahit, za grupu broj 2 aqua aura kvarc i za grupu broj 3 gorski kristal jabučica. Sad ću da uzmem po 3 karte za svaku grupu, vi se polako fokusirajte na vaše pitanje, možete da ih zapišete sebi ako želite. Ovo nisu želje, ovo su pitanja. Možete da pitate da li će da se dogodi ovo ili ono, da li ću ovo ili ono, da li neko misli na mene, da li neko želi ovo, želi ono. Možete pitate bilo šta, nemojte pitati za zdravlje, da li ću da putujem, ne znam ni ja, da, razumete, ali nisu želje. Nije ono, možete, ako pitate da li će želja da mi se ispuni, onda je želja, ali pitanje ne može bude kao eto želim da bude to, pa kao da li. Ne, nemojte da formulišete u obliku želje, nego u obliku pitanja. Ok, ukoliko, ajmo da vidimo 3 karte za grupu 1 za raka, pa ćemo onda da vidimo koje su. Nećemo odmah da ih okrećemo, malo misterije, evo piše. Rak, grupa 1, 3 karte za grupu 2 za raka. Evo ga. I 3 karte za grupu 3 za raka. Sad ćete vi polako ovo da pogledate. Sad ću ovo srce da namestim koje se iskrivilo. Evo ga. Ajde polako sada pogledajte. Znači pogledajte, osetite u sebi, rasporedite vaša pitanja po grupama, možete da zaustavite video i ja ću krenem polako. Ukoliko ste izabrali grupu 1, da vidimo odgovor na vaše pitanje da li, bez sumnje, ovo je da. Ovo je možda sledeći put, ovo je možda. Ovo je da. Ovo je da, rakovi. Prva grupa ima odgovor da. Grupa broj 2, druga grupa i ovaj aqua aura kvarca, odgovor na vaše pitanje da li. Ovo je zaista, ovo je da. Zavisi od dana i imamo da. Ovo je isto da. Nešto se lome obe grupe na možda, ali je zapravo 2 potvrdna da, tako da je grupa 1 rakovi da, grupa 2 rakovi da. Ajmo da vidimo treću grupu, gorski kristal. Grupa 1, odnosno prva karta, nema šanse, no way, nema šanse, ne. Grupa 3 je ne, grupa 3 je jako ne, znači za rakove srce, grupa 1 da, aqua aura, grupa 2 da i jabuka, gorski kristal ne. Stavit ćemo još ovu jabuku rozenkvarc, stavit ću vam anđelski aura kvarc, evo, i stavit ću vam selenit. Evo ga. Srce. To bi bilo to, dragi rakovi. Pišite da li rezonuje. Ako nećete da pišete, ako vam rezonuje, možete da ostavite srce u komentaru. Primam srce u svim bojama i uzvrćem srcima. Isto tako, ako vas je ova poruka dirnula i želite da uzvratite energiju na neki način, a ne znate kako, možete to da uradite putem opcije Super Thanks ispod naslova ovog videa. Ako želite da podržite kanal Tarolina RS i moj rad još više nego što to činite do sad, možete da se pridružite kanalu i da budete takozvani članovi kanala i ako to želite, kliknite na opciju Join, također ispod naslova ovoga videa. Ja vam svima želim sve najbolje, želim vam fenomenalnu nedelju, a naravno i kasnije. Želim vam puno hrabrosti, puno uspeha, puno ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam na vremenu, hvala vam svima na podršci, jer svaki vaš like, komentar ili deljenje videa mnogo znači, a posebno se zahvaljujem svima vama koji ste članovi kanala i koji me podržavate na taj, i da kažem još više, na tom višem nivou, ono kao next level, jel, podrške. Hvala vam svima beskrajno i vidimo se ponovo u sledećem videu.